možda vijati zbog ovoga. Nalazimo se u centru grada Sombora, To su gdje su kriminalci koji vjeruju migranti napali naše građane, naše gospođu, devojke i naše žene po gradu. evo, devojku koju su napali, razbio je izlog, kao što se vidi. To si bre, makni tu ruku bre, pičko jedna. Onaj drugi je pobegao koji je imao kod sebe Vidi, nož kažem jednu stvar. i to ozbiljne veličine. Da, zvao policiju. Samo ga drži, buraz. Znači, ovo je građansko hapšenje. Građansko hapšenje. Klasično. Evo devojka Nema koja je nasilja, napadnuta. Samo da dođe policija ovdje da vidi ovo. Jebem li te usta, Samo ga drži. Ja kažem. Pičko jedna. Što ne napadaš mene, jebem li ti mamu krvavu? Što mene ne napadneš, nego devojke bre napadaš. Po gradu bre, pičko jedna. Kako sam skontao da je to govnaš? Šta je bre, niti dobro, a? A ovo evo te razbio ceo izlog. Buraz, pogledaj, ceo izlog su izlupali. Mene i burazera. Jujuj. Jebem li ti mamu, pičku ti jebem ja, Javnost neka vidi sve ovo sad kako jeste. Ovaj mutar Javnost. je uleteo u mene i brata Znači, i... nikoga ne maltretira, samo je hapšenje u pitanju. Zašto? Zato što je... Naišli smo u momentu kad su vijali devojku. Mi smo naišli. Amire, snimi Devojka, ženu koja je napadla. samo molim te da kažeš, Ženu da li smo mi naišli kad vas je vio? Da, on je, da. Pičko jedna, došao si u Sombor da radiš to što radiš, jebem li ti mamu krvavu. Ti jebem. Sad ti- Moj Vučiću, šta si napravio svom narodu? Šta ti nije dobro, bre? Šta ti nije dobro, bre? Pogledaj šta si napravio svom narodu. A šta ti nije dobro? Nije svom, Što sad mene ne napadaš, jebem li ti krv, ti jebem. Nego napadaš žene bespomoćne. Evo dolazak policije, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Sve snimajte. Ministarstvo unutrašnjih poslova, ja se izvinjavam, da li možemo da snimimo vas? Ako mogu da kažem... Zakon o policiji nam to dozvoljava. Građansko hapšenje, ništa više. Evo, pogledaj, Budite ljubazni da da li je to u redu? drugi... Kako je to u redu? Ja se izvinjavam, tebe znam. I ovo žena koju ste napali, ako nije problem, pogledajte ovo. Ovu gospođu su naspali. Ovo gospođu ste napali. Da. Ne, sve okej, vi preuzimate sada. Sad vi preuzimate. Mogu da se ustavim? Policija preuzima moment. Ovaj Razbio je izlog. i razbio izlog. Razbili su izlog. Pre toga je napao. Pogledajte. Možete pogledati izlog. Ajde, sad čekaj, ajde, završi njega pa dođi vam. Policija vrši svoj deo posla. Kao pripadnik grada imam pravo snimanja. Molim? Evo ovdje je razbijen izlog. Molim vas. Beže je bud. Ali veruj. Molim? Šta je uradio? On i njegov drugar bijeli su sa nožom. Sa nožom. Evo ovu devojku su bijeli. Mirelu. Da, bija me od dvije gusta. Nije mi dao, ne znam, prišao je, sedao je na klupi i onda je prišao kod dvije gusta za one stolove, sedeli Buraz, smo ja i kolegica. ovakav nož. Odjavile se, Slušaj me, ovakav nož. Odjavile se i one kolegice. Taj što je imao nož pobegao je. I ona se okrenula i kaže što iza leđa da se sklone i on, o kako je vikao? Darling nama. Mi ustajemo, krećemo prema autu, on meni ne da uđem u auto, obilazi oko mog auta i non stop me vija. Ja sednem u drugi maxi taksi, rekao vozite me, nekom upalite auto. Ide u auto, dođi šta. Još jednu stvar, nije problem. Onaj što je pobegao, ja sam ga bio, nisam ga... Imao je nož, Buraz. On je pobegao, on će ti reći ko je. Su bili zajedno. Da, Pobegao, nitko. nisam ga stigao, nisam ga ja stigao. Ne. Nisam ga ja stigao. Ja sam ga udario nogom, pao je, digao se i Oni su nas tu gaz zmaj spasili, olio. znači oni su ih presreli. Nisam ga uspeo uvatiti. On je bio s njim, on zna ko je. Ovaj uleteo. Idem ja u stanicu sada. Ovaj Idem u uleteo stanicu, u nema mene i prvi burazera. Jebem li ti mamu. Mi stali, ne da se nešto dešava. I uletio u izlog. Da napadaš naše žene, pičko bre. Izgubljen. Vidim njih dve da trče za njim. Nema veze, privodite Vidim da je mene. neki problem. Nema veze. Aha, mora i mene, onda idemo zajedno, Buraz. Pičku smrdljivu. Govna jedna. Izvini, moram to reći. Nemojte zameriti meni, hapsite me slobodno ako sam me nešto uradio. Jebem li vam mamu, pičku vam jebem. Pa sutra će napast svoju čerku, brate. Ako imaš čerku, ja imam dvije čerke. Tak, bravo. Sestru, majku će ti napast, jebem li mamu, pičku. Neće oni praviti ovdje zakon. Neće praviti zakon. Dok sam ja ovdje neće praviti zakon. Idemo u stanicu. Molim vas, samo da vidite ovaj izlog, ako želite.